Danas prisustvujemo istoriji, jer je danas u Beogradu počelo postavljanje spomenika Stefanu Nemanji, rodonačelniku naše najznačajnije srednjovekovne dinastije, našem jednom od najznačajnijih srpskih vladara, vladara čije se vreme pamti kao prekretnica u istoriji i kulturi Srba, jednom od utemeljivača zajedno sa svojim sinom Rastkom Srpske pravoslavne crkve i dokaz koji je sam po sebi dokaz da srpska državnost uz određene prekide traje 800 godina. Da su Srbi stari evropski narod sa svojom kulturom, sa svojom istorijom i sa svojom tradicijom. Sramota je što nismo za sve ove vekove podigli spomenik Stefanu Nemanji, ali došlo je vreme da se i ta nepravda ispravi i zahvalan sam predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću, koji je za razliku od svih svojih prethodnika koji su bili na vlasti, između ostalog odlučio da predloži da se podigne spomenik Stefanu Nemanji. Aleksandar je Vučić od 2012. godine uradio mnoge dobre stvari za Srbiju, ali ova stvar, podizanje spomenika Stefanu Nemanji, imaće najveću simboliku. To je simbolika koja pokazuje da Srbija poštuje svoju istoriju. Mi smo narod koji, nažalost, ne komunicira sa svojom srednjovekovnom istorijom. Mi smo narod koji nema ni jednog srednjovekovnog vladara na novčanici. Mi smo narod koji se ponaša, i tako se ponašao, kao da je naša istorija počela 1804. godine, kada jeste počela moderna srpska istorija. Ali imamo sjajni srednji vek i verujem da ćemo podizanjem spomenika Stefanu Nemanji, a ne zaboravite da je Skupština grada donela još jednu odluku, a to je da se na uglu bivše Palmotićeva, sada Milana Kašanina, odnosno bulevara Despota Stefana, tamo preko puta urbanističkog zavoda, podigne spomenik i Drinčićeve, podigne spomenik i Despotu Stefanu Lazareviću, pretposlanje vladaru srpskom pre nego što smo pali pod vlast Turaka, koji je inače za čije vreme Beograd proglašen predstavnicom Srbije. Znači, počinjemo polako da pokazujemo poštovanje prema svom srednjem veku. I ovo je ovo što danas radimo, podizanje spomenika Stefanu Nemanji, nije samo nešto što je naš dug, nego je ovo početak drugačijeg razmišljanja Srba o svojoj istoriji, o svojoj kulturi i ovo je pokazuje koliko je Srbija ponosna. Srbija se nikom više ne izvinjava, Srbija poštuje druge, ali Srbija najviše poštuje sebe. I zato je današnji dan važan. I zato je važno što konačno dobijemo spomenik. Ono što takođe želim da kažem, će se spomenik Stefanu Nemanju nalaziti na budućem najvećem trgu u Beogradu. I ne samo u Beogradu, već i Srbiji. Ovaj trg će imati 32.000 kvadrata, od čega će 20.000 kvadrata biti pešačka zona. Koliko je velika ta pešačka zona, dovoljno da vam kažem da poslednjih 5 ili 6 godina smo u centru Beograda uradili oko 20.000 kvadrata pešačke zone. Kada pričamo i o Vuka Karadžića, i o cara Lazara, i o kralja Petra, i svim onim, o Čika Ljubinoj, znači svim onim pešačkim zonama kojima smo uradili. Znači, samo ovim trgom ćemo uraditi, duplirati broj kvadrata koji imaju pešačke zone, što je inače odlika modernih gradova u Beogradu. Na ovom trgu će biti skoro 300 novih stabala. Neka već možda vidite tamo, možda vidite i ovamo kako su počela da se sade, možda ih vidite po obodima saobraćajnice. I ovaj trg će konačno postati pravi trg kakav Beograd zaslužuje. Videli ste da smo uredili fasadu železničke, bivše železničke stanice, krov smo takođe sredili. Kada vlada bude donela odluku kakva će biti namena, odnosno koji će muzej biti unutra, najverovatniji muzej Nikole Tesla, ali sačekajmo odluku vlade, tada će početi uređenje, od toga zavisi kako će izgledati uređenje samog muzeja. To znači da ćemo ovde imati verovatno i muzej Nikole Tesla i neki drugi muzej, koji će biti jedan od naših najvećih muzeja, ne veći od Narodnog muzeja, ali skoro kao Narodni muzej, što će takođe doneti dodatnu draž ovom prostoru. Možete da vidite da će saobraćaj budući ići preko oboda, znači po obodu. Već smo pustili saobraćaj iz Karađorđeve prema Nemanjinoj ulici. Čekamo da se završi crpna stanica, to sam malo objašnjavao, da bi se ona crpna stanica koja se nalazi ispred bolnice, da bi je spustili za metar, to je stara crpna stanica, da bi mogli da pustimo tramvaje iz Savske prema Nemanjinoj ulici. I konačno će ovaj prostor doživeti, postati pravi urbani gradski prostor. Nemojte da zaboravite se ovaj prostor do pre nekoliko godina zvao Štajga. I to je baš bilo pravo ime za ovaj prostor, jer nije ličio ni na šta. I svi oni koji kritikuju uređenje trga, samo neka se sete na šta je ovaj prostor ličio i kako im je bila lepo dok je ovde bila štajga. Dok se ovde bila prljavština, dok ovde su prolazili automobili odmah ispred same stanice, dok je stanica bila zapuštena, nisu bili u stanju ni da okreće železničku stanicu, kojim je sad odjednom toliko postala važna.
Prema tome, kao što sam rekao, spomenik Stefanu Nemanji će se nalaziti na trgu koji je najveći u Beogradu i to je dokaz da Beograd postaje veliki grad, jer odlika velikih gradova da imaju i više centara i više centralnih trgova, a ne samo jedan. I to više nije samo Trg Republike. Ono što na kraju želim da kažem, današnji dan je značajan zato što današnjim činom postavljanje spomenika Stefanu Nemanji pokazujemo da ova država, da naš narod ima 800 godina državnosti. Prošlo je više od 800 godina od kad je izdat prvi srpski ustav ili prva srpska zbirka pravnih propisa, Nomokanon ili Krmčija Svetog Save, koja je značajniji dokument od Magna Carte, koja je izdata svega nekoliko godina ranije, a koja je dokaz da su Srbi imali svoju ustavnost 8 vekova. I ovo je dokaz da postojimo, spomenik je dokaz da ćemo ovde ostati vekovima i da smo ponosni na svoju zemlju. Spomenik će biti visine 23 metara, odnosno spomenik je 28 metara, ali će 5 metara biti po zemlji. Možete da vidite ovde ovu rupu koja je izgrađena, tu su postavljeni šipovi dubine 15 metara. Dubina 15 metara šipova garantuje stabilnost spomenika, što znači da, pošto je visina od 23 metara, jednaka visini sedmospratne zgrade. Spomenik će biti posebno osvetljen, on će dominirati ovim prostorom i konačno ćemo imati spomenik onome ko nas je zadužio i bez koga mi danas ne bi bili ovde gde smo. Želim da se zahvalim pre svega Aleksandru Rukavišnikovu. Aleksandar Rukavišnikov je jedan od 10 najvećih vajara trenutno Evrope i mi želimo u Beogradu da imamo dela stranih vajara, i domaćih i stranih, kao što je Boru Pekića radio Zoran Ivanović, kao što je Milutina Milankovića radio Zoran Ivanović, domaći vajar, kao što imamo skulpturu Richarda Dikona, britanskog vajara, možda trenutno najčuvenijeg britanskog vajara, na pasareli, zbog koje su me napadali, pa sad svi sad je koriste i sad je postalo se da je jako korisna, pogotovo oni što očigledno nikad nisu bili na toj pasareli, tamo imamo skulpturu Richarda Dikona, tako želimo da imamo velika vajarska imena u Beogradu. Aleksandar Rukavišnikov je pobedio na međunarodnom konkursu. Drugo mesto je zauzeo direktor Muzeja savremene umetnosti iz Kine, koji je takođe bio pozvan. Želili smo, kada smo pravili konkurs, pravili smo pozivni konkurs za najveće evropske vajare, bili su pozvani italijanski vajari, francuski vajari, Mirsad Begić, slovenački vajar, inače jedan od vajara iz bivše Jugoslavije, koji je možda sigurno najznačajniji slovenački vajar trenutno, koji je osvojio treće mesto. Drugo mesto je osvojio kineski rad, odnosno rad direktora, odnosno vajara iz Kine. Prema tome, želili smo da imamo međunarodni konkurs, da pozovemo najznačajnija međunarodna imena, jer ovaj spomenik se ne pravi za jedan dan, on se pravi za vekove. Kao što kada su 1882. godine podizali spomenik knezu Mihajlu, koji je bio prekretnica u sećanju u negovanju kulture sećanju u tadašnjoj Srbiji, prva konjanička skulptura kod nas, kao što su tada 1873. godine takođe organizovali međunarodni konkurs i takođe je pobedio jedan strani vajar, Enrico Paci, čuveni italijanski vajar, i kao što je 1889. godine taj spomenik izliven u Minhenu, u livnici Ferdinanda von Millera, jednoj u tom trenutku, u 19. veku, jednoj od najboljih livnica u Evropi. Prema tome, Beograd je veliki grad i Beograd zaslužuje da ima dela velikih umetnika iz čitavog sveta. Treba da vas podsjećam, tu je moj kolega Stojičić da vam to kaže. Ovaj trg se radi, takođe je bio deo međunarodnog konkursa. I rešenje po kome se ovaj trg radi je delo ekipe iz Madrida, mislim, tako? Madrida, španskih arhitekata koji su pobedili na međunarodnom konkursu, tako da smo ponosni što ćemo imati trg koji su radile poznate španske arhitekte, kao što se trenutno radi i onaj trg između bivše Palmotićeve, sada Milana Kašanina i Georgea Washingtona i Hilandarske, koji radi slovenački arhitekta, koji je takođe pobedio na konkursu. Prema tome, trudimo se da dovedemo, vi znate da je naš park Ušće radio Jan Gehl, danski arhitekta, možda i najbolji kad su u pitanju javni zeleni prostori, odnosno urbani prostori. Znači, za razliku od ovih naših prethodnika, mi nešto i radimo, pošto oni nisu radili ništa, a trudimo se da uvedemo najbolja svetska imena, kad god to možemo, kad god sebi možemo da priuštimo da ta svetska imena rade u Beogradu, jer želimo da Beograd dobije pečat
ljudi iz čitavog sveta, velikih umetnika, jer ovo je Beograd. Na trgu koji su projektovali Španci, bit će postavljena skulptura najznačajnijem srpskom vladaru, koji inače radi jedan od najznačajnijih evropskih skulptora, koji je Rus. I mislim da to tako treba i da bude i da ćemo buduće nastaviti sa takvom praksom. Hvala svima, hvala Olegu što ste došli u Beograd. Pošto znam da će biti pitanja zašto još nije postavljen spomenik, zašto se kasni spomenik, inače samo da time da završim, pošto sam već dugo govorio. Spomenik inače bio završen još u martu i trebao je već krajem marta, 20. nekog marta da počne transport spomenika u Beogradu, međutim desilo se vanredno stanje i korona, kako u Srbiji, tako u svetu, tako i u Rusiji, i zbog toga se čekao avgust mesec da spomenik stigne. Tako da je spomenik već odavno već trebao da bude postavljen, da je bilo po planu kako je planirano pre vanrednog stanja i pre onoga što se dogodilo. Čekali smo također dozvolu ruske vlade da njihovi majstori mogu da izađu iz zemlje, pritom ovo nisu obični majstori, to su možda jedni od kvalifikovanijih majstora na svetu koji rade ovakve vrste skulptura. Dobili smo tu dozvolu, oni su mogli da uđu u našu zemlju, tako da je bilo zaista puno stvari koje smo morali da završimo pre nego što konačno počnemo sa postavljanjem skulpture, ali evo dočekali smo i taj dan, veliki dan u istoriji Srbije, samo će biti veći onaj dan kada budemo taj spomenik otkrili, kada predsednik Vučić bude taj spomenik otkrio, jer on zaslužuje da ga otkrije, pošto on predložio da se ovaj spomenik podigne. I taj dan će biti značajniji od ovog dana, jer će tada konačno Srbija dobiti spomenik svom najznačajnijem vladaru. Hvala svima, Oleg, ćete vi da kažete. Oleg razume srpski, ali će prevodilac pomoći kad bude govorio, odgovarat će na rusku. Da, najbolje, mislim, ako imajte neka pitanja, ja mogu da... Ok, kako vi hoćete nešto kratko da kažete? Kratko da, za nas, to je, для нас это очень большая честь участвовать в этом конкурсе. За нас є велика честь, да участвуємо на ovom конкурсу. И то, что мы победили, а победил Александр Юлянович Рукавишников, это для него тоже очень-очень важный момент в жизни. И час нам є, да смо победили, победил Александр Рукавишников, за него это vrlo značajan trenutak u njegovom životu. Не часто скульпторам выпадает честь делать знаковые монументы, скульптуры как в своей стране, так и в других странах. Не часто, да Вајар добија прилику да уреди символичен, veoma значајан споменик како у иностранству, так и у својој земљи. Поэтому он вложил все свое искусство, все свое творчество, все свои способности, чтобы создать вот этот прекрасный, очень красивый памятник. И зато је Вајар Рукавишников уложио своје искуство, креативност, све своје способности како би изградио овај прелепи споменик. Да, как я сегодня уже говорил, он был создан в Москве, собран, оценен мастером. Мы называем его мастер Рукавишникова. И после этого поделен на части для того, чтобы быть транспортированным в Сербию сюда. Kao što sam već govorio, spomenik je kompletno urađen i montiran u Moskvi, kako bi ga majstor, mi ga zovemo majstor Rukavišnikov, ocenio, a onda je bio podeljen na delove da bismo ga transportovali u Srbiju. Da. Mi očin rade tamo prijomu i pomoći koja nam okazujeca gradom v plani organizacije procesa zborki. I veoma smo zahvalni i zadovoljni zbog pomoći koju nam pruža Goran, pre svega u organizaciji montiranja spomenika. Поэтому я не вижу проблем в том, что мы не нарушим сроки, где-то за 3 месяца памятник будет готов. И зато я не видим овде никакве проблеме, завершит ćemo монтажу на време, за 3 месяца će sve biti gotovo. Hvala. I na kraju samo da dodam, kada spomenik bude montiran, pošto su oni u Rusiji, mogli ste čak i da vidite neke snimke, je on bio potpuno tako napravljen kako je izgledao, onda je isečeno delove, posle toga sledi patiniranje, tako da tek tada kada bude završeno patiniranje imat ćemo spomenik. I osvetljenje. Osvetljenje, naravno, koje će inače biti fantastično i to osvetljenje će davati posebnu draž ovom spomeniku, jer će biti osvetljen sa svih strana, sa najboljim osvetljenjem koje postoji na svetu za dekorativno osvetljenje spomenika, kako i zaslužuje ovakav trg i ovakav spomenik. Dobro, ima li pitanja? Oko teme ili nije? Ako nije oko teme, da pustimo prvo oko teme. Jesu oko teme, prvo je oko teme.
Samo da izađe. Prvo pitanje se odnosi na rokove. Objasnili ste kašnjenje samog spomenika, ali koji je rok za završetak trga? Dakle, koji je konačni rok? Tri meseca sad, oko sredine novembra. Dakle, i trg će biti završen? Tako bi trebao trg. Spomenik će biti postavljen za oko dva meseca, onda sledi to patiniranje, zato oni govore o tri meseca. Trg bi trebao da bude gotov do sredine novembra. Ozbiljan je posao i ono što želim da vam kažem, zato sam im pokazao, možete ovde da vidite iza spomenika, imate kanalizacionu crpnu stanicu koja se gradi, dubina je, ja mislim, koja je dubina? 12 metara. Ona je najveća trenutno u Beogradu. Postoji jedna kanalizacijna stanica tu ispred bolnice koja je inače između dva svetska rata građena i koja apsolutno nije više adekvatna. Sada radimo novu stanicu i ta stanica preuzima funkcije ove stare koje će dalje služiti kao rezervu. Da bi se pustio saobraćaj iz Savske, trolejbuski, tramvajski saobraćaj, pošto će automobilski krenuti ranije, mora ta stara stanica da se spusti za oko metar visine i zato se prvo mora da se stavi u funkciju nova stanica. Tako da ovo je jedno kompleksno i naravno svuda moraju da budu oslobođeni koridori za metro, pošto ovo gde mi sad stojimo, ispod nas će biti metro. To je ta prva linija metroja koja ide ovde. Druga linija će ići ispod same stanice, znači gore u Nemanjinu ulicu. Tako da je sve to bilo onako kompleksno. Bilo je, kako da kažem, zbog korone i zbog vanrednog stanja, oni su naravno radili, ali nije bilo lako organizovati sve to i organizovati postavljanje spomenika. Tako da ono što sad očekujemo, što mislim da će biti manje više ispoštovano, to je da do sredine novembra bude postavljen spomenik i da završen trg. Ono što mi sad radimo, videli da smo već pustili iz Karađorđeve u Nemanjinu saobraćaj da bi ljudi mogli lakše da funkcionišu i ovde smo ovaj plato završili, povukli ove ograde, da građani mogu da koriste sad već ovaj plato, kao što vidite, da ne moraju da obilaze trg, već da mogu da idu iz Savske u Karađorđevo i obratno. Tako da su to rokovi. I drugo pitanje se odnosi na to arhitektonsko rešenje. Vi ste spomenuli da su strane arhitekti i umetnici radili. Na koji način, brojne su kritike na sam izgled i spomenika i trga, na koji način je odlučeno da je baš to arhitektonsko rešenje u skladu sa izgledom grada? Znate, moram da vam kažem. Ko je odlučio? Kad su žiri koji je zvaničan bio, kada su u pitanju umetnička dela, uvek imate ljudi koji različito misle. Vi znate dobro da oko Eiffelove kule u Parizu je takođe bilo različitih mišljenja. Oko Kipa Slobode u Americi, koji je inače poklon Francuske, je bilo različitih mišljenja. Kad je postavljen spomenik knezu Mihajlu, sećate se da je deo javnosti pričao kako nema kapu i kako zbog toga ga treba ukloniti. Znači, kad su u pitanju umetnička dela, različite mišljenja postoje. Ja, naravno, nemam problem s tim, jer dobro umetničko delo uvek izaziva, kako da kažem, različita mišljenja. Loše umetničko delo niko ne zapazi. Bio je međunarodni konkurs. Na međunarodni konkurs pozvan je dva vajara iz Rusije, jedan je od njih rukavišnikov, pozvan je vajar iz Francuske, pozvan je vajar iz Italije i pozvan je vajar Mirsad Begić iz Slovenije. To su vajari koji spadaju zaista u sam evropski vrh, koji su direktno pozvani i kojima smo garantovali otkup njihovih radova kako bi oni učestvovali na konkursu. Pored toga je bio otvoren konkurs za domaće vajare. Tako da su svi domaći vajari mogli da učestvuju. Jedan od njih je ušao u uži krug, to je Zoran Ivanović, koga sam već pomenuo da je radio spomenik Borislavu Pekiću i Milutinu Milankoviću, ali njegov rad nije ocenjen kao najbolji. Naravno, žiri je izabrala Skupština grada, uvek je tako, kod svakog spomenika. Tako da što se tiče tih kritika, ja mogu da razumem priče i to nemam problem sa tim, da nekom smatra da umetnički trebalo da izgleda drugačije, uvek će to ne biti, šta god da se uradi, uvek će vam neko reći nešto bolje, nešto gore, ali ono što ne mogu da razumem, i to moram da kažem, ne mogu da razumem napad na ideju da se podigne spomenik Stefanu Nemanji. A to, nažalost, imamo i to je nešto što je meni potpuno neverovatno. Jer ispada da Srbi jedini nemaju pravo da podignu spomenik svom osnivaču svoje srednjovekovne države, odnosno najznačajnije dinastije. To je meni potpuno neverovatno, a imate i toga. I ono što ne mogu da razumem, i to isto moram da kažem, da ti naši stručnjaci, ja neću da ocenjam kakvi su, to nije na meni, imate ih, kao što je Irina Subotić, koja je recimo iznela laž, koja je rekla da je vajar Aleksandar Rukavišnikov radio samo spomenike Vladimiru Putinu. Pritom nije uradio ni jedan spomenik Vladimiru Putinu, a čak i da je radio spomenik, kakve to veze ima, ali nije uradio ni jedan spomenik, radio je vrlo značajne spomenike i treba, ja bih volao da odete u Moskvu, da vidite njegova dela i to nisu samo spomenici koji se odnose na istoriju, nego to spomenici koji se odnose na književnost. Koliko znam, radio je Šolohova, radio je Dostojevskog, radio je Tolstoja, radio je Tudore, recimo, koji ima svoja dela u više evropskih zemalja, znači ne samo u Rusiji. Nikada se ne bune, recimo, kada Albanci uništavaju Dečane, to se dešava ovih dana tamo, koji je manastir iz 1335. godine. To ih ne interesuje. Ili kad, ne znam, na ovom brdu našu crkvu proglase katoličkom katedralom, koja nikad nije bila katolička katedrala. Na tome, ja mogu da razumem različite kritike, odluka je doneta, spomenik će biti na vijeki vijekov ovde, ja sam siguran da će većini se građana
svideti, a po tome, znate, da li će, kako će građani Srbije prihvatiti, vidjet ćemo da li je žiri bio u pravu. Kao što, ako se sećate, bilo je priča oko one pasarele, pa kao što vidite, na pasarelu imate non-stop građana. Znači, građanima je korista, a napravili su, rekli su, evo, Vesić napravio pasarelu, ide, ne ide nikud. Pa, Boga mi izgleda, građani misle da negde ide i treba je. Tako da vam je to i ovo. Tako da ja mislim da će ovo biti mesto koje će biti posljednje, pogotovo kad se ova zgrada stavi u funkciju, pogotovo kad se ova pošta bude fasada promenila, jer ova pošta je bila pre rata, to možete nađete na internetu, jedna od najlepših fasada u Beogradu, radi je čuveni arhitekta Korunović. Posle rata su oljuštili tu fasadu koja je bila predivna i napravili ovo što su napravili. Mi sad insistiramo, na tome posao Marko insistira, naš urbanista, da se obnovi stara fasada na pošti, jer ta zgrada treba da ima fasadu koja je obnovljena. Videli smo vratili grb ovdje, koji je bio također sklonjen. Sad, također, znači, koji će se sad konačno staviti u funkciju. Znači, to su stvari, znači, sad je iz 1000, kad je napravljena stanica, 1880 i, mislim, druga, treća, tako je bilo nešto. Pošto smo ovim Berlinskim kongresom obavezali da napravimo pruku. Tako da je to tako. Tako da, to vam je moj odgovor. Ja nisam umetnik, nisam neko ko može da ocenjuje, meni se spomenik sviđa, svidjet će se većini građana Srbije, ja samo molim da ne napadaju politički spomenik. Zato što, samo molim da ne pričamo o tome da ne treba Stefan Nemanja da ima spomenik u Beogradu. Da li će se neko umetnički slagati ili ne, svako umetničko delo je podložno kritici. Pa nekom se sviđa Mona Liza, nekom se ne sviđa. Pa vam je tako.